Selo Batote, pored Brusa, broji blizu 200 domaćinstava, koje se najvećim delom bave organskom proizvodnjom. Među njima su i Radisavljevići koji se bave mešovitom proizvodnjom, ali najvećim delom voćarstvom. Njihov projekat ušao je u uži izbor 6. NLB Organik konkursa. Za projekat smo podnijeli 3 domaćinstva, Radisavljevići, ukupno 17 članova. Morali se udružimo jer nismo mogli nikako jedinstveno da uradimo, jer je ovde takav položaj da samo udruženi može da ustanemo i da uradimo neki projekat, da nešto učinimo. Smisao ovog bunara je da iskopano da izvadimo vodu na vrh brda. Odavde do nadmorska visina je negde, ovde je 450 metara, a gore da izvodimo 720 metara. Vodili smo vodu, kopali smo kanale skroz kroz lug ručno i nešto mašinski, gore traktor jedan smo platili, gde je moglo traktorem, gde nije moglo ručno ne kopamo. Ideja ovog projekta je da vidite s one tačke dok smo krenuli do ovde da dovedemo vodu, to je neko 300 metara nadmorske visine, i odavde da razvedemo po svojih parcela prirodnim patom, da imamo polivanje.